E, gospođa Žiža je potrešena od jučer. Otkako sam ja rekao da se odriče honorara. Honorar, ja dajem onoliki koliki hoću. Od tog momenta se žele da je boli žuč. Ja sam rekao, okej, ništa ne brini. Okej, ništa ne brini. Što se tiče hrane, imat ćeš da jede sve, ništa nemoj da brineš. Imat ćeš sve što treba. Znači, nikakav nije problem. Kako rekao, opusti se, uživa. E. Inače, i prošle sedmice i ove, ona ima svaki dan da jede zdravu hranu, što njoj je potrebno. I plus je jela. Ona, samo moment da se znači moment. Ona ima pritisak 180, 180, 190, kako kada. Ja sam rekao, nemoj da jedeš kulenu 3 ujutru i čajnu, nemoj da jedeš masno slano. Niki, samo molim, da, ne, polako. E, ona je, pristale, do, ima sada, zato što jedeš što ti ja dajem da jedeš, sad ima 136. 136. E, da, i pored sve neroze ima 136. E. Ja sam nisam je tjerao, nego ona je pristala da jede posnu supu, da jede povrće bareno, bezašnje, da jede ribu, da jede, znači, i stalno nešto da jede, i da bude sita. E. Ona non stop iza leđa priča kako je ne dam ja da jede, kako je žena svega, kako je mokra. Polako, samo malo, znači. Danas kad je bila uplakana zbog izbora, na zajedno, iako nisam ja sam bio protiv toga da ona da ona ima lažne suze, nek sam odabrao Lunu, ona je tamo plakala u krevetu. Ja sam ju prišao, sam njom sada trebno pričao, smiri, otišao sam i da sam odmorio. Kad sam se vratio, dva puta je prošao ovdje pored mene, nije me htjela pozdravi, kao da me nema. Ovdje je nakvarno zvala drugu osobu da rješava svoj problem bez mene i sad je rekla na kapiji da nije život ugrožen zbog mene. Ne, da, Milana, šta je rekla Milana? Nisam pomenuo. Tišina, Milana, šta je rekla? Ne mogu da imenuje koga je zvala. Šta je rekla? Ne mogu da imenuje koga je zvala i rekla da je njen život ugrožen. Od koga? Zbog da više ne može toleriše Miću. Znači mene. Ne, nisam. Pozovite tu osobu i da se nasmjela. Evo, okej. Znane zašto. Ovo nije smešno više. Evako, Žiža. Ja sam ti dao. Žiža, moraš u oči da kažeš. Sam polako. Da, kako ne. Ti lažeš. Sam polako. Jako. Sam Žiža polako. Ako neko laže. Ja sam ti dao ovdje snagu da se boriš za sve. Znaš, ovako, dalje. Pošto kažeš da ti ja ne dam pare, meni se dužna 2000 i koliko pare? Da. Koliko sam dužna? Dve. Dve i koliko, tačno reci? 380. 2300. Evo ti još 500 ima sutra za ove. Ne, hvala. Ovo ti je tvoj honorar. 500, dobiješ još 200. I slušaj, više nikada u životu da mi nisi rekla ništa. Sram te bilo. Džukelo stara, bez obrazno. Više nikada ovdje obratila. Nemojte Milana bacati. Čekaj, ti matera bez obrata. Ti se pričaš tamo na kapi da ti je život ugrožen zbog mene. A sada pričaš ti ima da kažeš. Ne. Drvo mi je rekao da mi je nagrada od 20.000 dinara u jastučnici kod Staške. Ona nema jastučnici. Saška spava klot. Ja kažem, ja to ne verujem vama. Molim vas, je li to neka sprdnja? Nikakva sprdnja nije. Saška nema jastučnicu. Nema ništa. Ja ne znam, ženo, Bože, šta si me napala? Napadaš Sašku za 10 dinara plaćaš. Ne napadam, nisam poverovala. Plakala za 10 dinara. A kuka drve tu kako je Janjuš dođe 400 i kako mu to nikad neće oprostiti. Jel tebi toliko stalo za 10 dinara? Ne. Jel ti stalo? Ne. Pa onda u čemu je problem? To što vi imate nameru, do mene poniziš. Ja sam šalila. Saška, pospole, znači, sada kaži sve što pričaš, samo da sve kažeš. To što vi imate nameru, da mene izbacite ili ponizite, to se vi jako vada. Čera si rekla drve, ti je jako gladna. Ja? Pa jeste. Drvo je znači vi prisluškujete. Drvo je nudilo, ja sam slušao. Aha, znam, pa ti si stalno slušao. I ja sam slušao. Drvo je ponudilo Karađorđevu, Bečku, mešani roštilj. Sram te bilo što prisluškuješ. Hot dog, sljeskavicu, domaće kubasice, ćevape, šiš, ćevap. Sve sam odbila. Od začina, priznaj da je bilo od začina. Sve sam odbila. Kečap, majonez, senf, urne bez salata, pinđur i ajvar. Sram te bilo što prisluškuješ. Ona je rekla, može, Bečka, urne bez salata, paradajz, krastac i ako može pomfrit. Ja rekom, da li ćete za ovdje ili za poneti? Kaže, za ovdje ni slučajno tamo. Umeđu vremena. Milane, ja sam rekao kad plakam, ja prima kažem, ovdje stoji nešto mulja, kažem, što ideš kod drveta?
Sviđa ako nećeš. Ako nećeš, ti nemoj, ne moraš na silu da ideš. I sam rekao tako. I ona se žali drve tu, drvo kaže, mene stalo... I odeš samo na kapiju, odeš samo na kapiju i kažeš, meni je život ugrožen zbog Miće. Ne, tvoje ime nisam... Milan je rekla moje ime. Kako nije? Zašto si takav lažov? Arhi lažov. Ti si veliki intrigant. Pozvala si dva imena iz produkcije koje ne mogu da kažem. Ne, kaži to, ti si lažov. Najveći koga sam srela. Pa nije lažo, Žiža, ja sam slušala to. Isto, isto sam slušala sa njim. I ja rekla Mića. Rekla si drvetu da ti je Saška ukrala 20.000 dinara. Znam ja koji je vaš plan. Ja to znam. Pa nije, koji je naš plan, alo? Ne možeš nabeđivati nekoga, nisi vidjela. Pa naravno. Aj, nije mi krivo, Žiža. Čekaj, Jelena, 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 stani. Nije mi krivo ništa, ali mi je jako krivo za tih 10 dinara. I tri osobe izbacila večeras iz realitija. Da si svesna to. Dobila je za ti 20.000 dinara da izabere tri osobe koje će večeras zauvek napustiti realitija. Vako je rekao. Ja sam slušao. Prvo izbacujem Cimišna Bića. To su mene pitali. Miljana Šofera. Tako je. Vojke Tasarinog dečka, znači imenom i prezime. Zna ko je šta? Nenu. I Nenu Baneta Čolaka devojka. Ne. Sram te bilo. Da, da. Sram te bilo. E pa da se pozdravimo. Sram te bilo. Sad su oni za 20.000 dinara izbačeni. Šta ti je bilo ako oči da bi učinio razmažnicu? E, da nije da vidim. Što nema? Rekla da ispam da ti... Miljana i... To je namještana. Samo pa namještana. Za Miljana sa ovaka čađi. Ali je to bolje za jednu mogu zelo da ugožava života. Sve ovo smiješno. Da, to je stvarno je dobro. I samo što su nešto je para, neće biti izbačeno. Sve je baran bilo. Šta sam rekao, pare od mene. Ne staje se to, neće biti izbačeno. Nek jede, što ne tiši, jedi, jedi gol. Jedi šta god doći. Ajde, skupimo 5.000 da bude samo prvi izbačen. Ti ko ovde bio prema tebi, bio sam ovo. Jelena. Mića te vratio, ne bi ustala iz kreveta. Jelena, imaš rješenje. Nešto si bolestan, nešto je bila troma.